Pozdrav svima! Sada ću vam pokazati kako da sašijete cvet u obliku, kako ga ja zovem, ljiljan. Znači, to je cvet sa onim špicastim laticama. I ovo je moj dizajn, da kažem, imaće dva cveta i jedan dekorativni deo koji će se nalaziti u centru. To može biti po vašem izboru, možda neko dugmence, možda neki broš, šta god. Znači, tu potpuno ostavim vama slobodu da izaberete. Treba će nam 10, u ovom slučaju 10, pošto šijem dva cveta, znači, ali za jedan cvet potrebno je 5 kružića. Otprilike veličina podmetača. Pa sad, procenite, ovo je znači oko nekih 7 cm. Konac i igla, konac naravno u boji satena koji šijemo i silikonski pištolj. Pa da počnemo. Kako se pravi cvet? Uzet ćemo naših 5 krugova. U ovom slučaju je 5 krugova zato što sam se opredelila da ovaj cvet ima 5 latica, ali to uopšte nije podobavezno. Vi možete praviti cvet koji ima 6, 7, 8 i više latica, znači uopšte nije to bitno. 5 meni nekako najlepši izgleda, zato sam se odlučila da vam pokažem sa 5. Dakle, pošto je ovo u pitanju saten, saten ima svoje naličije i svoje lice. Naličije je uvek onaj mat deo, a lice je onaj sjajni deo što čine saten lepim. Ono što mi želimo jeste da ova strana ostane na spolja, tako da ćemo gledati da ona uvek bude sa spoljašnje strane. Znači, ovaj krug, koji pritom naglašavam, ne mora biti precizno isečen, mogu uvek da budu tu i neke neravnine, možda i neki končić da štrči. To za sada nije toliko bitno, bitno je da mi prvo sašijemo cvet, a posle ćemo sve te manice, da kažem, da doteramo. Savijamo krug na pola i zatim na četvrtine. Uzimamo našu iglu i konac. Proverite da li imate čvor na kraju konca, pošto se meni par puta dešavalo da krenem da šijem i onda mi samo prođe. Zatim, počinjemo da šijemo ovaj otvoreni deo. To će nam biti donji, odnosno centar cveta. I idemo u cik-cak. Gledajte da uhvatite sva 4 sloja. I nemojte previše sitno raditi taj cik-cak, čisto da cvet ne bi bio previše debel. I evo ga, prva latica je gotova. Ovako ćemo nastaviti sa narednih 4. Nakon što smo sašili svih 5 latica, kako spajamo cvet? Znači, uzimamo ovaj prvu laticu i iglom provlačimo kroz prvu laticu na cvetu. I povlačimo tako da se prva i posljednja latica spoje. Malo zategnite i spajamo te dve latice što niže, čisto da bismo mogli kasnije da sakrijemo taj spoj. I preporučljivo je da imate što oštriju iglu, pošto sam ja sad shvatila da je moja igla malo tuplja, znači da je igla novija. Svakako će biti od koristi. I nakon što smo spojili te dve latice, završavamo vezu i sečemo končiće. To je taj naš cvet, ljiljan kako ga ja zovem. E sad, primećujete da možda ovde postoje ti končići koji su izleteli prilikom šivenja koje smo povlačili prstima, pa možda čak i končić od samog šivenja, a to ćemo da sakrijemo tako što ćemo sa svećicom skupimo ove latice, da se ovaj središnji deo otvori i na plamenu sveće samo malo sagorimo te dlačice koje štrče.
blago, znači ne trebate da gurate u sam plamen, nego blizu plamena, one će se same otopiti. Ja, mislim, ja to kako kažem, otopiti. I tara! Cvet je gotov. Kao što sam rekla, ovaj dizajn ima dva cveta, a to bi trebalo da izgleda ovako. Time je cvet i gušći i lepši. E sad, kako ćemo to raditi? Uz pomoć silikonskog pištolja. To nisam rekla. Prije nego što se odlučite koja će strana ići gore, pogledajte koja je lepša. Vidite, ova je recimo i do latice na unutra, ove su na spolje izbučene, tako da i uvijek nekako stavim da latice padaju na nazad. Izaberite koja će ići gore, koja će ići dole, meni je konkretno ova lepša. Tako da na ovu donju stavljamo silikon u centar cveta. Silikon je malo tvrđi, uporniji, pa moramo biti čvršće ruke. Nakon što smo naneli silikon, stavljamo i naš cvetić. Ravnite latice, čisto da bi došla svaka na sredinu. Sad, kada smo spojili ova dva cveta, ostaje nam da stavljamo onu našu centralnu dekoraciju. E sad, kao što možete primetiti, šta sam ja uradila? Ovde fali jedan kristal. To je centar koji sam ja skinula sa moje stare miđuše. Znači, ovo je bio viseći deo. Tako da, apsolutno možete stavljati šta god želite. Ja kada ovo budem prislonila na ovaj cvet, to se uopšte neće primetiti, tako razlika. Ako vam je to bitno, vi možete skinuti svaku ovu drugu i da dobijete neku savršenu simetriju. Tako da to ostavljam sa vama. Za ovaj put, kao primjer, ovo će odlično poslužiti. Stavljamo silikon na centar cveta, kao i malo pre. Ako je dekoracija manja, nemojte otići previše s polja, čisto da vam taj silikon ne bi izašao napolje. Znači, gledajte da ste sa silikonom što precizniji, neće ono ništa da smeta, ali što ste vi precizniji, to će na kraju finalni proizvod biti lepši. I evo moja dekoracija. Pritisnite jako. Par sekundi držite čisto da se silikon lepo uhvati i da se to sve lepo stopi, da ne bi dobili previše debeli cvet, odnosno da silikon ne popusti pa da dobijete onako malo deblji sloj. Kao što ste videli, vrlo je lako napraviti ga, a možete ga koristiti kao aksesuar u svim oblicima, znači kao šnala, kao rajf, narukvica, broš itd. Prilika za koju ćete ga iskoristiti je opet na vama, znači može biti od najsvedenijeg oblika za svakodnevnu neku šetnju ili možda za neke svečanije prilike, pa za one bogate frizure itd. Ako vam se ovaj video svideo, slobodno lajkujte, ako imate neko pitanje, komentar, ostavite dole i kliknite ono dugme subscribe. Ćao!